CEDIS je odlučio da se u ovoj trećoj fazi revitalizacije u potpunosti osloni na svoje elektromonterske radove sa ljudima koji su u prethodnom periodu imali prilike da se u potpunosti spreme za jedan takav posao. Posledica takve odluke je detaljna analiza prethodnih faza revitalizacije koje pokazuju ne samo finansijske benefite, već i veću efikasnost elektromonterskih ekipa zbog toga što poznaju teren i poznaju ovakve vrste poslova. Mislimo da je i ovo opredeljenje garantuje i veći kvalitet izvedenih radova. U prethodnom periodu suočeni sa povećanim cijenama energenata, opreme i drugih sredstava za rad i za normalno funkcionisanje CEDIS-a usporili su razvoj kompanije, ali smo se i pored tih poteškoća u redovnom poslovanju, zbog poznatih okolnosti, opredeljenje za investicijama ne posustaje i upravo ovaj projekat treće faze revitalizacije donijeće stabilno snabdijevanje električnom energijom za desetine hiljada korisnika i stvorit će dodatne pretpostavke za razvoj poljoprivrede i turizma na seoskom području.